Ja se s ovim ne slažem. Zašto ovo, a ne ovo? Ali ću da pročitam. Pročitajte. Mislim da je trebalo napraviti vrtić, a ne teren sa veštačkom travom. Pa gledajte, to je bilo kao, ako se sećate, kada smo gradili trg u centru grada. Zašto radite trg kad neke ulice nisu asfaltirane? Raspiše se konkurs namenski. Ne daje nam neko 50 ili 60 miliona dinara pa radite s njim šta hoćete, nego smo namenski konkurisali u programu prekogranične saradnje za izgradnju terena sa veštačkom travom i to dobili. Da je bio konkurs za vrtić, mi bi to takođe radili. Ali gledajte sad jedna mala anomalija države. Mi možda i možemo da napravimo vrtić, ali u vremenu kada je zabranjeno zapošljavanje, kako da zaposlimo vaspitače? Kako da zaposlimo dodatne ljude? Skinuli to ili nisu? Nisu još uvijek. Nisu? Pa ne, jesu generalno, ali ako neko ode u penziju možete da zaposlite, ali ne možete kroz novi objekat. A novi objekat vrtića traži desetak i možda više novih vaspitača, a za to treba odvojiti novac u budžetu za plate. Svaki vaspitač košta preko milion do milion i po dinara godišnje. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, nije uopšte ništa jednostavno, ljudi. I zato mislim da je izlaz, ono što sam rekao u prvom delu vaše razgovora, da objekat koji je namenjen vrtiću u naselju Senjak, u privatnom vlasništvu, da se dogovori sa ljudima koji se bave tim poslom i da ga daju u zakup, da tamo otvore privatni vrtić, a mi ćemo kao grad subvencionisati boravak dece u vrtiću, bilo privatnom, bilo državnom, sa istom količinom novca i tako ćemo se mi kao grad osloboditi brige koji će vaspitači raditi, koliko će se izdvojati novac za vaspitače, koliko košta boravak u vrtiću, a rešit ćemo se lista čekanja. Ovo se ne tiče vas, ali se tiče naših, vaših građana. Parking kod bolnice nema ljudi gde da parkiraju kola, još malo će na Kaleda se parkira pa da idemo peške. Ima parking, ali je nedovoljan, ali znate li koliko grad izdvaja novca za projektnu dokumentaciju za saniranje bolnice? 50 miliona dinara za projektnu dokumentaciju. A ko zna koliko miliona dinara, skoro milijarda će biti uloženo u rekonstrukciju bolnice. Jedan deo rekonstrukcije je završen, ali ide mnogo ozbiljnija rekonstrukcija gde će biti sagledano i parking prostor i tamo ako ljudi to ne vide, ali ne znaju koliko je loš energetski blok, oni se još uvek greju na mazut, a energetski blok u bolnici radi 365 dana zbog potreba sanitarne vode i tako dalje, i tako dalje. Prostorni problemi će biti rešeni, bit će izgrađeno novo odeljenje, odnosno novi objekat u dvorištu, dakle u bolnici će tek da se radi. Ono što je urađeno u školi Sveti Sava, kada smo uredili školu gotovo iz temelja, još više će se uraditi u bolnici. Tako da problemi bolnice, svesni smo mi toga. Na svu sreću svesna je država, svesna je kancelarija za ulaganje u javne objekte i kažem vam, preko milijardu i više miliona dinara će biti u narednom periodu. Nisam želeo da budem ni držak. Ali pre toga treba se radi projektna dokumentacija. A grad Pirot, država hoće da uloži objekte, a neće u projektnu dokumentaciju. Mi smo izdvojili 50 miliona dinara za projektnu dokumentaciju. Kada smo usvajali to budžet, sećate se, neki odbornici su pričali, pa šta se to radi za 50 miliona dinara? Ljudi, tamo je ne znam koliko hiljade kvadrata. Tako je. Specijalno opremljenog prostora pod vrlo rigoroznim, da kažem, sistemom rada i zahtevima, to treba neko da projektuje. Mi smo se jedva, da tako kažem, jedva je uspela javna nabavka da dođe u situaciju da se projektuje. I sada imate svakih 10-14 dana sa Kancelarijom za javno ulaganje, sa projektantima i sa ljudima iz bolnice, se gledaju projekti, daju se zamerke, prati se dinamika. I na kraju krajeva taj novac nije toliko ni bitan ako će on omogućiti milijardu i više miliona dinara za rekonstrukciju bolnice. I prostora oko bolnice, nije samo parking, naravno. Gospodine Vasiću, vi i ja smo, da tako kažem, pod navodnicama pukli pre svega na COVID-u, na bolnici. Ja sam poslao juče. Ne, nismo pukli. Rekli ste da unosim paniku. Pa i to sad mogu da vam kažem, da ste u to vreme unosili paniku bespotrebno. Dobro, evo, možda sam kriv, možda nisam kriv. Ali ja sam dostavio samo da vidite, ovo je opšte mesto. Neću ni jedno pitanje pročitati. Pitanje ima različitih. Ali, u svak slučaju, vama kao gradonačelniku, s obzirom na nivoe u drugim oblastima, na uslove koje tamo postoje, na to šta ulažete, ljudi traže bolje zdravstvene zaštite. I ja se s njima slažem. Eto, to je. Ali, također smo u prethodnom delu razgovora govorili, mi nismo odgovorni niti upravljamo sistemom zdravstvene zaštite. Okej. A mislim... Ali? Ali može sigurno bolje
da se organizuje nivo zdravstvene zaštite u Pirotu i to je država prepoznala kroz spajanje primarne i sekundarne zdravstvene zaštite, odnosno doma zdravlja i bolnicu u zdravstveni centar koji je trebao da zaživi marta prošle godine. Pitanje i moje za ministra je zašto nije zaživeo. Da.